Situacija se ne popravlja. Suđenje Anabeli Atijas na osnovu tužbe Marka Miljkovića je završeno, ona je dobila priliku da se izjasni i da da svoju završnu reč. Ja kao prijatelj tvrdim da je sjajan čovjek i da vodi najveću bitku u životu, a to je da uspostavi odnos sa detetom koji je bio sjajan. Njihova ljubav ne treba da se dovodi u pitanje i siguran sam da će se to dovesti u red, rekao je Mirko. U suštini tema je takva da je nekome ovo igra, taktika, nekome kesa, flipsija, meni je ovo život i ovako živim već duže vreme. Ja sam i zaboravila neke detalje, šta dalje reći, vama za stolom, da Bog da niko ne dožive ovo što sam ja doživela i osjetila na svojoj koži i to javno. Lakše u 4 zida da odboluje. Moj bol koji osjećam ne može da osete mnogi ljudi, izjavila Anabela. Anabela je rekla da je pobednik i ja je podržavam u tome, ne mislim na pobedu zadruge. Ti ćeš izaći jače i suočila se sa nekim stvarima sa kojima ranije nisi mogla da se suočiš. Ako gledaš realno da ja nisam ušao ovde, ti ne bi ušla ovde i ne bi imala priliku da se suočiš. Nema potrebe da me gledaš bilo kakvim ružnim očima, rekao sam ti da si me razočarala, to nema veze sa tobom, da sam ja drugačije nešto očekivao od tebe, možda se ne bi razočarao, rekao je Miljković. Rodila sam Lunu sa kojom se smuva ostavi u finalu, ušao ovde, navukao da ona uđe i onda kaže da sam ja ušla ovde zbog para. Izgubila sam ćerku, kajem se, uživajte sada, čuvaj je, predobra je, to ćeš tek da shvatiš, dobacila je Atijosova. Ja ću samo da dodam, ja nisam rekao da je ona nepodobna majka, samo u onoj situaciji, ako ćemo tako, onda su sve žene nepodobne majke, a vi dalje nastavljajte da mi nabijate na nos. Povlačiš tužbu, rekao je Miljković. Smatram da ćete se izmiriti, mi ćemo ispasti smešni kada se radi ovo o Anabeli i Gagiju. Ovo je Mirko gledao, ali dobro, dodala je Milica Kemez. Anabela nije kriva, ne možeš ti da budeš kriv, jer si ti tužio, donele odluku sudija Tara.